pozdravljam sve gledatelje VNET-a. Ovako, ja sam Svadeć Mehanović, koordinator lokalnog tima u Visokom, asocijacije srednjoškolaca u Bosni i Hercegovini. Naš sljedeći projekat jeste, mislim, prvi projekat od kako sam ja koordinator lokalnog tima. Prvi projekat je Dan srednjoškolaca koji se održava 17.11.2015. godine, a naravno mi ćemo održati 16.11. pošto u Visokom mi nećemo moći prisustvovati, bit ćemo u Sarajevu. Tako da 16.11. ćemo održati u Visokom, naravno imat ćemo par aktivnosti, sporedne i glavne aktivnosti. Aktivnost koja će biti nekako glavna, ta jeste šetnja gradom, naravno skupit ćemo se na poligonu mješovite srednje škole, pa tako ćemo ići sve do pošte. Tu ćemo imati i neke sporedne aktivnosti. Naravno, pozivam sve srednjoškolce, sve koji će ovo gledati, da nam se pridruže, da vidite koji su naši neki problemi u Visokom, šta nama smeta u danima srednje škole. Eto, na meni je samo ostalo da vam kažem, dođite, pridružite nam se, jer kako naš slogan glasi, nemoj biti tih, reci asobih.